Kude ste sticalice, eto mene, eto vas, razbun! Nego da nas mladog gejmera muči to koja je najbolja grafička kartica za $1400. Ajde da mi pređemo odmah na stvar. Znate već, intro nemamo, ali imamo tu nešto, kreće. Mala, ne znam kako da ti ovo kažem. Nije valjda da ćeš me ostaviti, Mone? Došla je neka mlađa, brža, jeftinija. Ne čekam, Mone, ne čekam, Mone. Meni je jako žao. Proveli smo mnogo vremena igrajući se zajedno, ali više mi ne trebaš. Ćao! Došli smo do tog dela koja je to trenutno najbolja grafička kartica. U pitanju je AMD-ov proizvod, pakuje Safir, pod oznakom AMD Radeon RX 7900 XTX. Danas radimo jedan kratak review. Zašto mislim da je to trenutno najbolja grafička karta, zašto je toliko jeftina i upoređujemo i testiramo s mojom trenutnom grafičkom kartom u 3D marku, naslovima isto koje ja obožavam da igram, a to su CSGO, Call of Duty MV2 i neizostavni GTA 5. Pre svega mora da se osvrnem na sam izgled grafičke karte. Teška je 1,8 kg, što je nekih 300 grama od svoje prethodnice 6900 XT. Duže je za nepunih 2 cm, što će nekom predstavljati problem prilikom ubacivanja u kućište. Dobar spoj metala i plastike, fenovi su odlični, izgled fenomenalan. Sa zadnje strane nas očekuju 2 HDMI-a, 1 DisplayPort i USB-C, što je više od zadovoljavajuće, a najbitnija stvar od svega je 2x8-pinski konektor. Nvidiin čip jeste jači u teoriji, ima dosta više tranzistora, streaming procesora, ali ujedno tako vuče i više struje za nekih 100 W, a cena na našem tržištu je ogromna. AMD se može nabaviti za nekih $1400, dok će vas Nvidia koštati $2100 po trenutnim cenama, a pritom vam drugari iz Nvidije nisu rekli ukoliko ne rešite problem sa kablovima morat ćete kupiti novo napajanje, što je u proseku $250. A pritom se Nvidia bori sa strašnim problemom topljenja kablova, što je apsolutni poraz za tu kompaniju. Ukoliko vas frame-ovi interesuju, po istraživanjima Nvidia u 2K rezoluciji se pokazala bolja za nekih prosečnih 40 FPS-a, dok u 4K rezoluciji je vukla 30 FPS u proseku više, što u praksi i nije tako primetno ukoliko niste profesionalac ili vam je pak svaki frame bitan. AMD kompanija već godinama razvija svoju RDNA arhitekturu. Trenutno je na sceni RDNA 3 arhitektura koja je dosta jeftinija od svoje prethodne generacije. Dok se Nvidia bavi time da ima najbolji grafički čip, AMD zapravo ide korak dalje, da cenama i performansama svoj čip približi što većem broju korisnika. Evo vam i primjera. Ja sam moju grafičku kartu 6900 XT platio nekih $1800, dok sam novu grafičku kartu 7900 XTX platio $1400, što je nekih $400 manje u ceni. Dok poslednje dve generacije Nvidiine grafičke kartice niste mogli da nabavite ispod $2000. Sad ide onaj najslađi deo za oči i dušu, testiramo igrice. Nisam mnogo zadovoljan, ali prvo testiramo CSGO u 1080p rezoluciji i u 4K rezoluciji. 6900 XT protiv 7900 XTX. Rezultati su sledeći. 6900 XT u 1080p rezoluciji vuče 521 frame, dok 7900 XTX vuče 376 frame po sekundi. Bottleneck je dosta primetan. U 4K rezoluciji su slični rezultati, samo manji frame-ovi. 6900 vuče 360 FPS, dok 7900 vuče 173 FPS. Došao je i na red Call of Duty MV2 i nije se baš snašao u svojim benchmark rezultatima, što dovodi do sledećeg. U 1080p rezoluciji ide 194 FPS za 6900, dok 144 FPS za 7900.
dok u multiplayeru i Warzone je priča totalno drugačija. Vuče i preko 300 FPS, dok u proseku vuče 240 FPS. U 4K rezoluciji 102 FPS za 6900, dok 89 FPS gura 7900. GTA je priča za sebe, iz nekog razloga in-game benchmark ne daje više od 189 sličica po sekundi, a na rezultatima u 1080p rezoluciji 170 FPS vuče 6900, dok 185 FPS vuče 7900. U 4K rezoluciji 130 FPS ide za 6900, dok 185 FPS ide za 7900. Sad ide na red moj omiljeni softver, 3D Mark. Testirao sam ga u 1080p rezoluciji i 4K rezoluciji. U 1080p rezoluciji ima nekih 18% veći skor od svoje prethodne generacije, a može da pogura i 40% više sličica, što iznosi preko 300 sličica u sekundi. A evo testa i u 4K rezoluciji. Po skoru ima više 46%, dok GPU test 1 nosi 54,2%, GPU test 2 48,5%, što je nekih 48% više. AMD nam je obećao da će ova generacija grafičke karte biti od svoje prethodnice 6950 XT bolja za 54%. Ja sam testirao s mojom 6900 XT i mogu da kažem da nisu mnogo izlagali. Sticalice, to bi bilo to za ovaj video. Ukoliko vam se svidio, lupite jedan lajkić, a ako niste još član Šuksna grupe, jedan lagani subscribe-ić dole. Ukoliko se odlučite na kupovinu ovako neke skupe grafičke kartice, pazite s problemom bottlenecka da ne bismo delili istu sudbinu. A mi do sledećeg videa ili live streama viđamo se. Pozdrav! Nemam od njega da imam, da ne budemo klošari. Kad uzmem te pare, taj dan, jedan živimo ko